se postaje reper? To od malih nogu se postaje reper ili? A tako što slušaš druge repere, onda ih pokušavaš i kopirat i onda tako lagano krećeš, pa moraš pisat pisme, moraš repat i tako. Dobro, postoji nešto, neka škola da dođe za rep, kako to ide? A postoji. Kako što? Škola Ranko Orlić, bivša Blatire. A ne, mislim, na koji način znaš ti naučiš to? A nema školu, to jednostavno, ili voliš ili ne voliš. A dobro, oni pogreti rukom? A to, kad si ono spreman za ludnicu, onda počneš mava rukom. A dobro, ali moraš, što sam vidio oni. Ja, dobiješ žuti karton nakon to. Dobro, ali sve face to radi. A sam vidio, to sve face radi ono s rukom. A je to, ako. A to dođe samo od sebe, pratiš ritam.